drugarice. Drugarice odem na svadbu, znači nije što... Ajde, o, ne pričamo o svadbama gdje sam bila kuma. Kako je bilo dosadno? Kako si uopšte stigla? Ja ne stignem ni da odgovorim frajeru na poruke. Evo, sad ću ti reći. Dok ono zašto ne popije malo i to. Ne, pa dobro, to je bilo, brate, da sam već pričala. Ja tu devojku znam od ranije sa TikToka. Sa TikToka? Da. Ja nju znam. Ne sviđa mi se, uopšte ja ne učestvujem u ovoj priči. Evo, ti reći, sluši. Znaš, njemu nije prijatno, ne pričamo. Znaš di Line? Ne pričamo. Dobro, ajde, posjećaj. Pričat ćemo ja i ti. Kako smo mi došli u komunikaciju? Ne boli ono. Ne pričamo Jovani uopšte. Neće ni ovo, za ljubomoran, to onda znači. Ma ljubomoran kako nije boli kurac za mene i za sve. Pazi, ne, ljuta sam. Ljuta si. Ja sam majke, mi sad što se smeja. Baš se ne ljuta. Da, stvarno jesam. Baš se ljuta. Da. I sad ćemo sad. Ništa. A što, šta je uradio? Eto. Ja neću dučat svojom uopšte vašem. Biće frk. Biće frk. Verovatno da. Da. I šta ćemo radimo? Ču ljuta, ja vidi kako te gleda kao... Vidi koliko je ljuta, gledaj koliko je ljuta, vidi. Pa ljuta sam, ali ne mogu da se ne nasmijem tebi. Ljuta, ja istopila sam. Bože, bez tačno. Nije tačno, ljuta sam. Ljuta. Vidi koliko si ljuta, ej. Vidi, vidi koliko je ljuta. Svima! Sa njegovim turanjem. Je. Ne, je li bilo sam? Nije. Razmišljam koji dobar frajer može da uđe. Koji je frajer? Šta te boli dupe za frajera? Pa ne znam, ovaj moj dotični je rekao da može nekad uđe da ga interesuje. Ne, može da uđe niko, svi su ušli što treba da uđe. Pa on je rekao tako. Ulazi možda samo još ova majka šparavala i to je to. Ne baš. Ko će da uđe u Jaguar majke? Ne, ja shvatam ozbiljno svaku tvoju reč. Koga to zanima? E, lepo ti rekao ću. Šta? Ne prazika. Ozbiljno priča. Taj strah ste mi imali prošle godine. Ja, Mićo, ovo mi se sviđa. Razjebala me. Tako je bilo prošle godine, pa ušla žena, razjebala me. Kad je ušla ona? 27. decembra. I zbog nje sam prešla na žene. Ja sam baš zbog žene prešla. Evo mi pričamo o pičku. Ja ne pričam o tome. Bebica, boli me kurac i za mine, ali i za stakle. Bebica je nači. Uzmite, koja nije, posložite se. Koja nije stakle? Uzmite. Bebici sve kancerogeno. Otvorio sam, obično ona. Pazi koga diraš. Zao. Rešit ćeš se. Samo pre. Joj Bože, ja samo razmišljam koji je datum. Danas je 11. januar. Kuku, majko, mila, tek. Šta je danas? Ili tek ili već? Jel tek ili već, Mićo? Kako ste već ostali dvije? Jesu kola krenula nizbrdo ili uzbrdo? E, ja ne volim. A on ne nosi uopšte noće. Ne volim ih nije. Ja obožavam noće. Mićo, ja i moj... Dečku smo u svađi trenutno. Saška, vidi da se u svađi. Moraš malo da ga prevaspiš. Vidi se, vidi se. Vidi se. Da grejemo se, ali baš smo mi hladno. Baš se svađa. Jesmo, rekli da može da uđe neka devinka koja će da ga zainteresuje. Ne, ne, nije tako. Nije tako rekao, uopšte lupa glupost. Ja sam rekao, plašim se ulazaka, može da će neka... Jao, jao. Pa je, a što se razovrlo? Ne Da. Mićo, živeo ti nama 100 godina. Mi ćete biti zajedno, ništa ti nemoj da briši od sve. Te devojke ne bi ostalo ništa. Samo se ti opusti sve. Izašlo bi pre nego. Samo se ti opusti i budi lepa. I uživaj. Tvoje samo da budeš lepa i da se ponašaš normalno. Tvoje samo da slušaš Mićo i to je to. Tvoje samo da ti da slušaš mene. Ivane, ako si bio sa mnom prošle sezone, ti znaš da ja ne slušam nikog. Nikog živog, pa da mi dođe Bog, ne slušam. Pa Mić je prošle godine pokušavao, ali nije uspio. Tako da Mić može da priča sada, ja da se pravim da ga slušam kao prošle godine, da mi na jednu uđe, na drugu izađe. Dobro, to jeste. Ja da nisam slušala ni tada, ne slušam ga ni sada. Gledaj, šta god radiš, radi sebi. A to hoće da nabaci da ja tebe slušam. Da sam slušala prošle godine, uzela bi lovu. Imali bi ove godine honora veći 5 puta. Šta? Ne, ove godine sluša mene, a ja ću da slušam Miću. A vi slušajte sebe. Neći.
Da. Ti slušajte sebe. To sam joj ja. Moje samo da ti ja kažem šta ti valja, šta ti ne valja. A ti znaš šta god hoćeš. Ne sviđa mi se. Mene boli kurac, razumiješ. Čomi. Ja nemam živaca da ja neke stavim ovdje. Čomi. Ti samo sebi praviš ovdje priče. Kako ti mi da tražiš. Izvolite. Ja samo kažem, treba se ponašati normalno. A normalno je ponašati kako se čovjek ponaša. Ne, ne, počuću Ivana Marinkovića. Sve ovo, reci. Sve ovo, sve. Urme. Urme. Odmina. Ja šta bre. I to da. Lepe baš. Ivan, stvarno ove godine. Evo ti ovdje, pa ovdje ako hoćeš. Ti nikad nikog. Ti samo gasiš ljude. Žani nije dobro od sinoć. Ostvari od pre 5 dana. I Radmila, izvini moram. Rada. Rada. Znači ja sad Anitu zovem Mileja. Ne možeš, Anita ima najlepše ime. I tebe zove Pixi na sve. Pixi? Jel Pixi stvarno? A šta ti prevrećeš očima? Ne, ali ja nisam sam sebi dao taj nadimak, nego su me prozvali. A ona je sama sebi dala Žana. Jeste, nije često. A što Žana? Ja, kod mene nema niko budala. Ko se zove tako. Ja prošli. Imaš jedna Anita. Anita. Aha. Bio sam ovom Žanom Karaklajić. Znaš ko je Žana Karaklajić? Ja se zovem jednu i drugu, od pozadi, a ti jedna napred. Anita. Anita. Udat je za onog broja režisera. Ja znam samo jednu devetku koja se zove kao ja. Ja ni jednu osim tebe, iskreno ti kažem. Prva devojka... Ti si zvala Anita? Ne. Prva s kojom sam se poljubio je Marija. A onda prvo... Da sam se stvari ja s Anitu bio... Anita mi se sviđala, da, bravo, bravo, bravo. Anita, ja mislim da je bila pre... Prva devojka u kojoj sam bio zaljubljen bila Anita. I poslovno. A onda sam se smuo sa lepo ima Marijom. I posle mi bila Vanja. Razmišljam za Anitu. To je bilo, bila, bilo. Ta prva i sad evo je posljednja. Tako je. Za sada. Za sada i za zaove, koliko ja vidim. Šta? Ovako. Ajde, ajde. Noć slađa da živa. Jeste, neka fala. Neće slađa, slađa. Beži kada. Jesam te zakačio. Sam te zakačio. Vivian Julien. Snežana je... Žana bude Snežana. Ali Snežana je Snežana, više naš. Snežana je Snežana, rijetko tada. Zapravo, Žana, zaista ime postoji Žana. Pa ja mislila da je ovo Žana. Rijetko od nekog imena, Žana je Žana. Čekaj, kako je Žana Radmila? Ne znam, kako je Žana Radmila? Tam nikako neće čakosti. Ne, ne, sam pitan da je Radmila ili... Žana Omnija. A šta je Omnija? Omnija je kafić. Njen bio. Aha. Stvarno? Držala kafić Omniju. Žana Omnija.